Dragi naši bluzijeci, budite sa nama. U buduće snimamo Zenica Blues online emisiju. Biće smiješnih stvari, ja i Adi ćemo se zezati, jel' tako Adi? Da. Da, tako je. I bit će ponekad neka reportaža, bit će planovi za budućnost, bit će neka nešto ekstra, malo ćemo se zezati, smijati. Biće nam super, pratite emisije, bit će lijepo.